ukoliko dođe do situacije da imamo ovaj povećan broj zaraženih. Znači preko 300.000 pacijenata imaju pravo da se obrate u opštu bolnicu u Sremskoj Mitrovici. Naravno da je za sad, kažem, epidemiološka situacija pod kontrolom i još uvek mi to sve dobro kontrolišemo, pratimo situaciju, reagujemo na vreme i nadam se da će tako i ostati.